Хай Хитлер, баба. Jebem se usta balava. Хай Хитлер. Где се крваво. Jebem Zimir Stojan bite. Epo se kod. Sram se bilo barabo. Kan ich sprechen mit Stojan? No jebo se Stojan i otac i majka i sestra i čerka i svi redom. Was haben Sie gesagt? Mož jebem se svinjo. Alo. Halo. Ko vas? Dobro veče. Dobar veče. Kako ste? Odlično. E, evo, javim se u vezi oglasa za harmoniku. Molim? Kažem, pročitala sam vaš broj telefona u oglasima za harmoniku, pa je moj suprug zainteresovan. Ko je zainteresovan? I šta hoćete vi od mene? Harmoniku da kupim. Od mene? Pa da, zanima me cena. Odakle ste vi, gospođo, pitam ja vas? Iz Beograda. Iz Beograda? A odakle ste sa moj broj telefona? Pišu vam u halo oglasima pod muzički instrumenti. E tako? Da. Nosi se u pičku masterin od men, ti dec u pičku! Jebem ti sve živo! Prvi se rabijem u pičku! Jebem ti dec i ženu i sve ti jebem živo i žensko i žensko! Što ti škripe vrata? Jebem ti dec i žensko i sve ti jebem po sitno! A mene? A voliš mlade? Čuješ što ti govorim? Čujem. Jebote se ti petaš, mene si naša jebes. Daj mi ženu. Da mi dojiš kurac. Jesiš kurac da mi dojiš? Hoću. E, dođi, lega, ovog spreman, 30 santira bez... A jel, e se ti crmaj? A ti će dođiš, pa će da vidiš da sam crna, se sam belac. A što si glasao za radikale? Molim? Što si glasao za radikale? Izvješ mi kurac, ti za koga sam ja glasao. A ti je reti klas u kuruza. Jel ti čuo ti, bre, što rače? Žena moja nije navikala to, a ti dođi da mi do... Jebote, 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 dragiša, je to... Jebote i tebe i Toma i svi te jebali, ko ti to kažao o tobe? I Šešelj. I znaš mi kurac, ti mene. I ti mene. Ti mene. Mhm. Jebem li ti sela u pičku, zatvorit ću je sve u kratkom vremenu. Jel teraš kjere? Kjera. Aha. Jel je ti kjer u mojem kursu? Jebem te u dupe usmrzeno. Dođi ti da me ga ispušiš. E, samo nešto da ti kažem. Samo nešto da ti poverim. A res, šta bre? Tvoja kuca jebe tvoju ženu. Pa šta ju fali kura spička je za to? Čuješ li bre, ženska glavo? Čuje, nisam ja žensko. Jebeš ti sa psem. Nisam ja žensko, ja sam muško. Ti? Da. Ženski ti kura si što si ti žensko i si muško. Jebem li ti sele? Oprem pičko! Oprem, mame, ti ga nabijem... Kurvine i tebe i njemu! Čekaj, smisli prvo pa reci, speci pa reci, nemoj tako. Šta? Šta? Gdje si kura s ti mene ovaj zabagreli? Šta je zabagreli? Zabagreli! Mhm. Baš tako! Marš bagatelo! I tvoja kurvina pička! A? I tvoj... Ne, pa ne vrede si za pičku, za to s čim si došao do ovako stanje. Daj mi dragišu malo. Šta ćeš? Dragišu mi daj. Dragišu? Mhm. A kojega dragišu? Pa ove što ti dolazi u kuću. Jebem te ne dolazi u kuću, šta tebe interesuje, brine nas dek koji kod tebe dolazi. E, si usolio meso? On je usolio kurac. Daj mi ženu, samo nešto da je kažem. A šta da ju kažeš, kaži meni. Pa nema nešto da ju pitam, ženska posla. Ama reci be meni be, pičko zaguljena. Pa ne mogu tebi da kažem, sramota me. Meni reci, reci sobot. Ne mogu da kažem u poverenju. Što, si ti nevina pička pa treba da mene kažem. Pitam da je pitam da mi ti uzmeš nevinost. Ja, da uzem nevinost. Da. Jebao sam ja 300 bez tebe. 300? 300 osoba pre moje žene i tebe bi ovo sam nataknem na kurac. Uveče 300, jutro ništa. Pa dobro, u redu, kad je bilo, ono je bilo, a i sad mogu tebe da jebem. A gde ti je onaj unuk? A koji će ti kurac svoj unuk? Pa da me jebe. Da te jebe? Aha. Ušta? Mhm. Ušta da te jebe. Ušta? Pa ti si zaražena pička. U tvoje usta. Slušaj, pa ti si zaražena pička, jebote moj poku. A daj ti je deda. Pa ti je u grobu. Pa da ga vadimo.
Pa vadi ga. Pa vadi ga ti. Ja, pošalji mi ga pošto. Čeka žrtvu da je jebe i da ga puši. Ej, bre, dođi otpod mene da te čiče malo proštamari od kolena pa na više, znaš. Pa dođi ti kod mene i povedi dedu i ženu, povedi. Pa deda dođem, kaži mi kada dođem. Kaži mi gde. Oprem pičko. A šta je to oprem? Šta je oprez? Oprem pizdo! Daj mi ženu, molim te. Ženu? Evo, neću više da te zovem ako mi daš ženu. Neće više da te zovem. Da, ako mi ženu daš. Ako mene kurac je štira, ne zove se, nećeš, ja sam te jebao 50 put. Aha, pa ne sećam se nešto. Ti se ne sećaš, ali pitaj tvoje pičke kako je. Evo, hoću ženu. Ližim? Ženu. Hoću. Dođi, baba, vamo, ova pička te traži. Evo ide. Gde ode? Tu je. Oprem pizdo. O, majmune. Izeš mi kurac ti, majmune. Ja volim s tobom da razgovaram, bre. Koji si, kaži mi, dok te nisam zatvorio i će lisice da nosiš, jebaću ti mamu maminu. O, mene si našo da zajebavaš. Pa tebe. Šta da mi radiš, a? Podmazao sam ja tvoje žene pičku. Majmune. Oprem pičko. Majmune. Eve ti je moja žena. Daj. Šta hoćeš bre? Pa što smrčeš? Gde ti je ta osoba ženska? Eve ti je ženska. Daj je. Šta smrčeš? Pa što radiš? Ništa ne radim, nagibujem u kuće. Aha. Jesi pekla suvo meso? Da kažem. Ili imaš suvo meso da mi daš? Ja imam. Pa ono u stojnojim gaćama, ono suvo meso. U gaćama? Aha. Za tebe. Za mene. Krveštino. Što te nije stid. A. Što te nije stid, rđo jedna, koga zezaš? Kravu ću, imam dve krave koje košta 6000 maraka. Dobro. Daću je, tužit ću te, jebat ću te u pičku. A šta ćeš da daš krave da... Krave ću da prodam da te tužim, kurvo jedna, same uznemiravaš se. Pa... Ako ti treba neki mlađi, idi ga traži. Pa možeš da poližeš kravi vime i da se izlečiš, to je lekovito. Šta da radim? Da poližeš kravi vime, to je lekovito. Jel ti majkala krava? Da poližem... Ja imam 50 kila dnevno mleka, pičko jedno. To ću da ližem ja moje krave po vimenu. Pička ti čerka, ne? Čerku da čuješ. Aha. Jebao se, oca tvoj, da imaš roditelje, ti ne bi to radila. Molim? Smrti još. Odrz. Svinjo, barabo, da li, pa da li ima ženo karakter da zezaš stare ljude? Da te pitam nešto. Ajde, pitam. A iskreno da mi kažeš. Jesi pušila Stojano? Molim? Jesi pušila Stojano? Jesam pušila? Da. Jesam. Pa šta ti on šapuće, valjda imaš karakter pa da kažeš sama. Molim? Pa karakter imaš sama da... Vidiš me? Vidim te. Pa što ko jedno? Baš si lepa. Budi malo mirna, ti što rekao neki, nemoj da se oživljavaš više sa stare ljude. Jel imaš majku? Imam. Jel imaš oca? Imam. Pa onda, da li ja treba da uznemiravam svoje rodinba? Treba. Ne dozvoljava karakter to da radi. A samo nešto da te pitam još. Čerko! Molim, tata. Idi na prugu dole, pička ti materina, jer ja prolazim dole stalno, pa daj pičke za 5 maraka, nemoj više da me zoveš, jer ću da te zatvorim u školu da znaš. A možda za 10 dinara? Za 10 dinara cigari te jebu. Cigari tebe lično. Alo. Alo, Stojane. Molim. Opalim te golim. E, tako? Tako, a na što sam teo te pitam? Ajde, pitaj. Jel ti mrznu jajca na ovom mrazu? A? Jel ti mrznu jajca na ovom... Da mi mrznu jajca kad si mi ti pojeo. Šta sam ti pojeo? Jajca. A sad? Čekaj, to da nisam.
Hej, evo. Doša, a to da nisi mi pojeo jajca kad ti budala svoje vrste? Što? Pa imaš ti drugi posao, pitan ja, tebe će ti mene zivkaš stalno. Pa šta? Šta ti mene zivkaš? Šta te zivkam te 3-4 godine, šta pa, priča? Pitam te zašta me zivkaš jer sam ti nešto dužan. Hoći ti kažem iskreno. Kako imaš veze, jel imaš ti štogod razuma u glavi? Stane. Jel ti još trebam? Pa, Boga mi da. A? Da, da. Dobro, dobro. Stane. Ko zove? Dragice. Alo. Govori šta ćeš. A kako su Stanova jajca? Muz brat. Odlično, a vi? E, tako? Tako. A, dobro. E ti to falio? Šta kaš? E ti to falio? A šta me fali? A šta bi ti mogo da pomogneš tu? Molim? Opalim te, govorim. Opalio si ti sam sebe. Jeli? Da. Da ti došao do toga stepena, ti si sam sebe oterao u beskrajnost. Ma ne, moj. Ja ti baš kažem, jedna si obična bagra, jedna obična sokačara, jedan običan ološ, ne znam kako bi sve mogao da te nazove. Jel ti jasno? Jel ti jasno što sam ti rekao? Ma jesu, Stane. E. Stane. Lesinaru, lesinar si pravi. Ko zove? Dobar dan, ovde Pošta Beograd. Halo? Nebo te otac. Molim? E, znaš? Šta ćeš? Strana, molim Pošta Beograd, imamo paket ovde iz Italije. Jebala se Italija i Beograd i majka i otac. Mrš! Ali... Jebem te, govnaro. Gospođo, halo? Jebem te u vilicu. Gospođo, iz pošte zovem. Iz koje pošte? Pošta Beograd 11070, imamo paket za gospodina Vasića, ali je velikog gabarita, preko 20 kg ima iz Italije. A kuj mu je poslao taj paket? Paket je poslao od neke reklamne firme iz Italije, to su neki uzorci u pitanju, samo tako stoji na carinskoj fakturi. Naš, gdje ga zezaš? Zašto tako raz... Halo? Kolega, ima on u Italiji, a? Svinjo bezobrazno. Da bi svinjo. Jebo se paket. Alo. Alo. Dobro, ja stvarno mogu dobiti. Stojan, evo ga ovdje. Začestitam Bajram Mustafa. E, kako? Kako? Dobro, odličan si, prijatelju drag. A dobro, predstavite se koji se interesuje. Ja sam Mustafa. Mustafa, jebem ti dete i ženu i žensko i muško i sve ti jebem živo što imaš za Boga ti kuće izgorela na Bož. Oprem! Mustafa! Jebem li ti detence gološ i slepačko? Mustafa! Jebem ti i majku i ženu i dete i sve ti jebem živo što imaš za Boga ti sve izgorelo i očorelo. Molim. Dobar dan, Hasan ovdje, Mustafa mi je dao vaš broj telefona. Jebem ti dete i majku i sunce, jebem ti Boga, ja sam nasime sve zabavaš, jebem ti sve živo. Pa, na dženazir ideš? Da Boga ti kuća gorela na Boži, spajte ti ga nabijem plesove i mangupske. Ti sestru i sve ti majci jebem. Salam aleikum, efendim Stojane. Redenko. Alo. E što ti? Stane. Jeli bre. Molim. Razumi me šta sam ti rekao, skini mi se s kurca, jebem ti familiju. Mustafa. Jebem ti dete žensko i muško. Da Bog da ti kuća izgorela na Boži, sve ti žarko jebem pod Bogem. Mame ti ga nabijem gađačte puškom uskoro. Allah je veliki. Ja ti kažem da ti gađam puškom. To da budeš uveren. U kura si mi tako, majke ti ga nabijem, baštive! A, Stane? Jebem ti dete, žensko i muško! Molim. Mustafa? Jebem ti dete u pičku i majku i svetog aranđela i sve ti jebem pod Bogem! Mustafa? Sram te bilo, a?
anđel imaš čak i posao, dete ti jebem u pičku. Stane! Molim! Opalim te golim! E tako? Tako! Dobro, baš odličan si. Majmunčina. E, odličan si. Majmune! Od tebe majmun goli nema. Majmune! Izeš ti kurac, izeš ti pičku. Majmune! Jedi govna, jebem ti dece i majku i sve ti jebem. Majmune! Izeš ti kurac! Koga zove? Alo, brzo dolazi Stojan! A pitam se koga... Evo, tu, ja kod komšije! Pitam se koga zove! Žika! A? Žika! Koji Žika, dobro sam, bre? Da! Ti Žiko! Da, bre! Alo, slabo čujem, alo! Čuješ? E! Sad ću da ga nazovem da dođe odmah i odmah nazovi. Može, može, ajde! E, mnogo žuto, Žiko! Ajde, ajde! Pa, šta je to toliko? Ajde! Molim! Jel stigo Stojan? Čekaj malo, sad sam ga zvala za neki minut. E, važi, zovem za 5 minuta, zovem. Dobro, a? Važi. Alo. Alo, Stojane. Molim. Majmune. Izeš mi kurac, izeš mi kurac, ovaj ova muta kilava. Majmune. Jebem ti majku i dete, žensko. E, majmune. Alo. Alo. Stojane. Molim. Majmune. Izeš mi kurac, majke ti ga nabijem i ber ti dete. Pička. Jebem li ti mamu lopovsku. Majmune. Znam te pičko koja si, da znaš da ću te tužit kod policije. Majmune. Izeš mi kurac. Majmune. Jebem ti dete, žensko i muško. Majmune. Alo? Da? Zato ja ne mogu dobiti Žika Dobrosova ga traži. Ko? Žika Dobrosova. Dobrosav? Dobrosav Žika. Odakle da je? Ja. I če ja? Samo zutak. Hvala. Nemoj da bude zajebancija, presto. Ko? Nemoj da bude zajebancija. Kakva je zajebancija? Samo zutak. Alo? Majmune! Majmune! Da? Pa što ja ne mogu dobiti, prekinulo se. Jebo ti ovo mater u pičku, znaš? Majmune! Jebem ti mater ja. Ti znaš da ko je majmun mame ti ga nabijem u pičku, će te nađem dole. Si glup ko kurac, si glup. Jeste, vidjet ćeš, brate. Majmunčina! Majmune, svače Dragiša danas. Je. Jebem ti mater. Majmune. Da, rode mili. Daj mi Stojana, majmunčina. Molim? Daj mi Stojana, opalim te golim. Zubimo po mudima. Daj mi Stojana. A zašto ću ti? Pa da ga jebem. Pa znaš šta je zauzet, on jebe ove mlađe, neće vas stari. Pa neka, daj ga malo. Ma neće, stare... Ja sam mlađi, šta? Pa nisi, ti si čovek već... O, rutaveo. On je beo ve što nemaju dlake na dupetu. A, jeli. Živi ti, jebem ti zakletu. Jebem. A? A daj mi Stojana da ga jebem, ali. Ma ne može. Ajde. Ne može zauzeti. Pa šta radi? A? Pa šta radi? Jebe rado znale. Jeli. Molim. Pa opalim te golim. Zubima pomudima. To si već rekao. Pa daj, i to si isto. Ajde, daj mi Stojana. Pušta se lepo kad doćeš. Ajde, daj mi Stojana. Molim. Opalim te golim, ajde daj mi Stojana. Pa jebote Stojana. Pa daj da ga jebemo malo. Jebote moj otac i tebe tvoj. Je jebote ženi sekar. Joj, što si mi razaznao. Daj mi Stojana. Male, ej, pa veti ga. A? Daj mi ga. E, veti ga. Pruži usta. Daj Stojana. Pa pruži usta, evo ti ga. Ma daj ga, daj ga, ajde izvadi ga. Pa evo ti pruži usta. Ajde izvadi ga tu u sobi da ga vide svi, ajde. Pa evo ti pruži usta. Ajde, izvadi. Tvoj tata i tebe tvoj. Molim. Dobro večer. Dobro večer. Alo. Ko je? Stojana mi daj. A koga traži, molim vas? Traži ga njegov drugar.
Ko? Drugar jedan njega. Drugar? Da, da. Mali vas, odakle ste vi? Pa ja sam iz daleka. Ti si izgovani. Odakle? Izgovani. Izgovani? Da. Nisam. Ti idi odakle si došao, bedniče jedan, treba da se stidiš. Alo? Šta treba? Pa Stojana, bre. Ja njega ne uznemiravam, ja njega zajebavam. Nije, pogrešili ste. Ma, ja njega zajebavam. Pogrešio si. Misliš? Jeste, momce. Pa dobro, onda mogu tebe... Pogrešio si. Pa onda mogu tebe da zajebavam. Mene? Pa da. Ne bi mogao mene, Boga mi, da zajebavaš. Jel nisi moj nivo da se ti sa mnom kačiš i da me zajebavaš? A koji je tvoj nivo? Idi u onu tvoju stračaru koju imaš, legni, spavaj, ti anđuro jedna seoska. Pa, propalim te golim. Propao si ti kako stojiš, jel imaš sestru tvoju, onu dobru, pa nju skidaj golu, Radenko! Halo? Halo? Je to Stan Vasić? Molim. Opalim te golim. Molim. Opalim te golim. Opali smo golim. Da Bog da ti ni pevalo ni kukalo u dvorištu. Jer gledaš da te bije mi litija što je te bila, a? Majmune. Baš ti majmun. Ti da si svesom, ti to ne bi radio. Jeli? Ne bi rava stare ljude, barabo, sokom, učeniku. Gledaj tvoju muku da Bog da ti oba sina poginuli. Jo. Ti čuo? Da, da. Oba ti sine da Bog da poginuli na putu. Ja, na kom... Sopo ti misli, ja ne znam kuj si. A na kom putu? Svinjo, govori nešto. Pa evo, šta da govorim, reci. Govori, mučeniku jedan, šta te kuj... Jel ti dužan kuj šta? Reci, reci. Jel ti dužan? Ko? Jel ti dužan kuj šta da noćaš? Jel sam ti dužna što? Pa rabo, govori. Pa govori škotu. Evo, pa evo. Kvarena. Evo, govorim. Jel ti dužan, bravo? Ma ne, ti si nešto ružan. Pa pitam te, jel ti dužan što što ja? Pa nisam dužan, nego lepo me te zajebavam. Jeli, pa ti dužan. Nisam. A da li je telefon za zajebavanje? Pa jeste. Za ozbiljnu stvar. Pa nije za ozbiljnu stvar. Ti ne treba da znaš. Nije, nije. Radi je za ozbiljnu stvar. Isto ti što si isto kad si došao u dvorište, kad je sinja uopšte. Šta kažeš? A, to, to. Moraš da se dereš, ne čujem te. Molim. Kako? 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 Molim. Oprem. Šta kažeš? Reci, reci, ne čujem te. Ajde, ajde. Šta reći, ajde ponovo. Mora da odmori malo. Majmune. Jebem ti dete, žensko i muško, sve ti jebem da Boga ti desa. Slepce vodile, ben te usta, propali tipu. Jebem ti sve živo i desu i majku i sestru i sve ti jebem. Mame ti ga nabijem u piču. Iš od mene, pitam te. Pa da te jebe, mama. Da mi zaguliš kurac, jebem ti dete rođeno. Jesi razumeo slepše slepali? Majmune. Jebem ti decu i majku i ženu i sve ti jedem kurbinu. Majmune. I zeš ti kurac. Majmunčina. Jebem te slepše slepavi. Majmune. Slepše, ti si slepa za mene, mame ti ga joliske nabijem. Majmune. Jebem ti decu pičku. Jebo te Radenko. Jebo te Milile Jolić. Jebem ti detenci u pičku. Mame ti ga nabijem sve paške ima vodi slepke ti do života. Majmune. Molim. Majmune. Jeli bre prijatelju dragi. Da li imaš ti stogod živo kod kući da me uznemiravaš jer ja sam čovek u poslu, pitam tebe. Turčine. Čuješ šta te pitam? Turčine. Ma čuješ bre, si normalan? Jebem ti decu i ženu i sestru i sve ti živo jebem da Bog da ti se kuću palila i deca ti bila slepa i čorava. Sram te bilo rđo. Rđo majke ti ga nabijem mašljive. Jebem ti dete i sve ti živo jebem. Mame ti ga nabijem. Slepe, slepče, slepče.
Alo. Jel Turčin tu? On jesje. Pa daj mi ga. A šta će ti? Da ga jebem. Da ga jebeš? Da. Jebem ti dete i majku i Boga i leba i crkvu. Sve ti živo jebem, ne kukalo ti ni pevalo u dvorištu. E ti čuo? Tam te bilo, barabo. Ne srećo, što mu metaš od svakog posla. Jebo te Turčin. Baba... Gde će gori Turčin nego što ti ti kletvo? Baba, daj glavu. Jebo te otac. Jebem te usta poludela u topolnicu. Sram te bilo, rđo. Jebo te Turčin, jebo čerku svoju i ženu i majku i sve redom. Rđo, kletvo. Govori bem te slepcu. Baba, daj glavu. Da ti dam kurak, nije glavu. Mrš! Mrš! U topolnicu. Turim se na kurac! Turim se na kurac! Halo? Turim se na kurac! Da pičku u okorelu! Halo? Znaš, svinjo, barabo, od vas čakće ti dete i unuče, vučući ti se treba po nasipu. Pa gospođi, ja zovem iz... Halo? Pa i Boga i crkvu. Halo? Pa gospođo, zašto mi se tako obraćate? Jebem te, barabo. Jel to gospođa Dragica? Pojeo mi piškovu guljenu. Ne znaš? Gospođa Dragice, ste to vi? Pojeo mi pizdu ovu guljenu. Gospođo... Gospođo? Jebala se gospođa. Jeste... Vino, barabo. Gospođo iz Beograda zovem. Jebo se Beograd. Da te jebo Beograd i onaj ko ti je dao u ruke, da li imaš desu, da li imaš majku, da li imaš ženu. Pa, gospođo iz Beograda... Bilo se radi. Gospođo, šta, vama nije dobro? Noš jebo... Ko zove? Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Mogu Stojana, ja dobijem. A šta će ti? Halo? Ko je to? Šta će ti Stojan? Treba mi iz Kruševca ga zovem. Pa kaži mi koga zove iz Kruševca. Zove ga Rajko iz Kruševca u vezi Trskijovih. Rajko? Da. Evo ga ovde, odi. E, hvala, hvala. Evo ga sad će da dođe. Hvala. A koji Rajko? Iz Kruševac. Kruševac neki. Evo ga sad će da dođe. Hvala. Nemoj da lažeš. Molim? Nemoj da lažeš. Evo. Molim. Opalim te golim. Uvatiš me za go kurac, jebem ti familijo i dete i sve ti jebem, pa limaš ti milost da sam lego da odmorim, bolestan sam čovek, jebem ti desu i ženu i da Boga ti pusto bilo sve, imaš ti pamet šta radi sa mnom, jebem ti detenci u pičku. Ti si uza Trske iz Kruševca. Jebem ti dete u pičku, sve ti jebem da Boga ti opustelo, kuća ti se prevrtala. Ti si naranio kravu s Trskom. Šta je bre? Šta si ste, si uz ono Trusku iz Kruševca bre? Pa šta te zabune kura, šta bijem ti ga majke u pičku? Pa... Majke ti ga nabijem. A šta, jebeš ti tu tvoju kravu? Jebem ti sve živo. Pa nem živo, nego kravu. Jebem te usta slepke, majke ti ga nabijem u pičku. E li imaš kozu? Imam kura za te da ti metem u usta. Ko zove? Alo? Alo. Stojane, mogu dobiti Rajko ovde. Kuj? Rajko iz Kruševca. Rajko? Da. A kuj je taj Rajko? Ma Rajko iz Kruševca, iz poljoprivredne apoteke. A gde njega nađe? Pa, meni ostavio telefon da mu se javim za ovu Trsku što treba. Koju Trsku? Koju Trsku, kakvi Rajko? Ostavio mi je telefon da mu se javim, otkud znam ja. Evo sad ću da ga zovem. Hvala. Ajde, sad čekaj. Stojane! Kaže? Moja laža! Molim! Opalim te golim! Opet? Opet? Nećeš za dugo! Stojane! Da Boga ti sve pusto bilo od mene! Mustafa! Jebem ti čedo i kuću i kućište, doći ću ti do kraja ako bude Stojan živ. Jebote preda. Jebote i preda i jebote svaki te jebo živ.
I kralj Petar te jebo. Šta ćeš, bre? Alo? Jebem ti desu! Alo? Halo? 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 Nešto se vezalo mi u red. Halo? Šta je, bre, ko si? Dobar dan. Dobar dan! Dragan Simić na telefonu, meni treba gospodin Stojan Vasić. Ko se javlja? Ja sam iz veterinarske stanice u Brusu. Iz veterinarske, a šta ćeš da mi špricaš kurac? Kurac da mi špricaš dete ti žensko i muško je. A ja sam imao poziv. Halo? Halo? Ko zove? Stojane, jel ti bio Srećko? Ako iste vi, gospodine? Ja sam onaj što jebe stanu. Što jebe stanu? Da. Koju stanu? Što te jebe uz granu. Pa jesi ti moj tutor, pa pitaš mene ko ti dolazio? Alo? Stojane? Alo? Stojane? Opalim te golim. Baba, daj mi turčina. Jebo te ot. Babo... Ti čuo, pa sram te bilo, barabo, da li imaš neki posao drugi? Reci mi, da li imaš neki posao drugi? Babo, daj glavu. Jebala te moja glava. Daj ti glavu, ludaku. Ti daj glavu kad ne znaš šta radiš. Idi negde da radi pare, slep te slepavi. Idi, govori nešto. Babo, daj glavu. Jebala te glava. Daj turčine onoga, daj onoga. Jebo te turčin. Jel to ustaš onaj tvoj? Jebo te ustaš. Deće, gori ustaš nego što si ti. Gori ustaš nema. Daj mi Stojana. Evo, gori ustaš nema. Daj mi Stojana. Jebo te Stojan. Pa daj mi da ga čujem. Jebo te on. Babo, daj glavu. I svi te redom jebali cela Jugoslavia. E, znaš, kad ti tako pokvaren, pokvareno si stvorenje, pa to više nema gde. Govori slepce. Daj mi Stojana, bre. Ma, govori, bre, da platiš kad tražiš nekog na telefon. Govori. Babo. Govori, ajde, pričaj šta ćeš. Ma govori, nemoj da hrčeš. Hrkao da Bog da na svoje dete pa ga jebao i ne stidalo ti se s kurca. Sram te bilo, barabo, nesrećo, svinjo, od čoveka, kletvo. Idi bre na ratište, pička ti materina. Na ratište, ma govori bre, ne košta mnogo. Govori, ja imam pare da platim. Daj mi Stojana. Ma jebo te on. Idi ga traži ko ti treba. Daj mi Stojana na telefon. A idi ga traži ko ti treba. E, znaš? Babo. Šta je? Daj glavu. A ako me da dam glavu? Turčinu. A ko ti to tamo govori u sale, pička ti materina? Govori slepce. Daj mi Turčina. Ma govori, bre. Ti pričaj šta ćeš. Ma daj mi Stojana, bre. Ma pričaj šta ćeš. Pa hoću s njim da pričam, neću s tobom. Ajde, pričaj šta hoćeš. Ma daj mi Stojana. Ma ne može. Što? Ja. O. Pa da bome. Kućeš kurac. Pa daj mi Stojana da ga jebem. Da ga jebeš? Pa da. Pa vidiš kakva si svinja, vidiš kakva si ruglo u svetu, pa to živ čovek neće da govori. Živ čovek neće to da kaže, pametan onaj. Da nikad ništa, ti znači da nisi pametan u mozak. Daj mi Stojana. Ma govori šta ćeš. Pa da ga jebem. Da ga jebeš. Pa da. Pa jebi tvoju čerku pored tebe. Ma daj mi Stojana. Ma ju jebi bre. Jebi tvoju čerku pored tebe. Kuće ti kura Stojan kad muški. Baba. Maš. Baba. Maš. Baba. Maš. Daj mi Stojana. Maš. Ja ne umijem da hrčem. Daj. Pička na novu košulju. Daj mi Stojana. Ma šta se smije jest, govori šta se. Daj mi Stojana ga jebem, ajde.
Ma jebi čerku svoju. I majku, i sestru, i sve živo. Šta će ti to ja nuski? Pa da ga jebem. Znači ti si feder. A? Pa da. Pa jesi. Ozbiljno, pa je. O, pa ozbiljno ti ja velim. Šta će ti to ja? Ti jebi čerku i sestru i majku. Jel imaš? A? Ajde hrči. Ja ne umem da se smijem. Bagatelo, svinjo. Svinjo čoveka. Svinja si, baraba si. Više nema gde. Nema gde kakav si. Evo, baraba. Daj mi Stojana. Ma jebote on. A gde ti je Stojan? Jebote on, umrao. Nije kod Radenka otišao, nije. Umrao Stojan. Jel? Pa jeste. Pa pričao sam s njim prekoče. Onaj tamo piči. E, znaš? Heraj. Ajde, govori. Ma pričaj, bre. Baba. Molim. Opalim te golim. Opalim i ja tebe golim. Stoj, ja ne umem da opalim. A? Daj mi Stojana, pa dosadna si. Pa samo ti umeš da upališ. Dosadna si ko proliv, daj mi Stojana. Ma dosadan si ti ko proliv, pa lepce. Pa daj mi Stojana, mala ne, dosadna si. Ma jebo te Stojan. Idi, umro onaj Stojan tamo, pičić. E, znaš? Ma, meni treba tvoj Stojan. Ja ne znam, ja ne imam Stojana. Ma. Imam Srećka. Ajde, Vasići, ne serite, daj mi Stojana. Ma jebote, Vasić. Ma jebem li te, znam ja ko si. Ko si? Volim da te zezam. Ajde, zezaj me. Evo, volim da te zezam. Sašo, jebem li te u vilicu. E, znaš? Održ, gledaj svoje probleme po kuće. Oprem dobro. Oprem i ja tebe dobro, znaš? I ja ga tebe oprem dobro. Ajde, gledaj probleme po kuće. Probleme gledaj. Ne znaš ti ko sam ja. Znam ja ko si ti. Evo, sram te bilo. Naću te ko ne znam. Samo čekaj. Smrknuće ti se uskoro, to da znaš. Pa ti kažeš da znaš ko sam. Sve će da ostavi, samo će da ide da traži da li ima vlast u ove države. To da znaš dobro. Jel? Sve će da platiš i najzad ima da ti ti isključi telefon. Ju? Eto, budi ubeđen što ti ova šuntava baba kaže. Jesi razumeo? Heraj. Ćeš još? Ne znaš ti ko sam ja. Pa govori. Pa ne, ti kaže da znaš. Ma znam ja ko si ti. Znam ja. Aj zdravo, dosadno si. Marš, govori još ta. Ko zove? Alo. Alo. Deda Mraz mi treba. Jebem ti povoj. Da si iskočio i pičku i kurac kuj te napravio. Daj ba... Jebem ti se puna usta. Da... Šta ti više činim? Daj mi Deda Mraza. Jebem te usta, lopovska. Brzo mi daj Deda Mraza, bre. Uš jebem te usta. Daj mi Deda Mraza na telefon. Uš jebem te barabo, vašljivko. Kako će nosi torba ako ima kilu? Daj mi Deda Mraza vamo. Uš jebem te usta, vašljiva. Gde je Deda Mraz? Uš jebem te, vašljivko. Daj mi Deda Mraza, bre. Vašljivko, usta, vašljiva. Alo, bre. Jebem te usta, glad. Daj mi Deda Mraza, iseremo se u bradu. Jebe, seri se ti na tvojem ostu bradu i jebao tvoju čerku od kila. Daj mi Deda Mraza. Jebem te usta, polu... Alo, dobar dan, ovde je hitna Kruševac. Molim? Hitna pomoć Kruševac, primili smo poziv od vašeg sina. Od kog boki? Ne znam šta je, nije se predstavio, ali rekao je da vam treba pomoć. Ali mi ne možemo odmah da pošaljemo vozilo jer je slava, znate, ima i dece ovde puno. Dobro, molim vas, gospođo, koja ste vi, recite? Ja sam sestra Bojana iz Hitne Kruševac. Mi smo primili poziv od pre 10 minuta od vašeg sina da je vama jako pozlilo. A koji je taj čovjek što mu jako pozlilo? Molim?
kako se zove taj čovjek? To je, sad ću vam reći, Stojan Vasić, selo Ćelije. Dobro, ja sam taj čovjek. Da? Pa recite mi kako vam je stanje, da li je to hitno mnogo, jer možemo da pošaljemo vozilo za 15 minuta. A ko snosi troškove, gospođo, za to? Pa vaš sin, valjda. A je već je predstavio kako se zove? Ne, rekao je samo da je sin, da je jako hitno i zvučao je uzrujano. Aha, gospođo. Recite. Ja vam kažem ovako. Ja sam Stojan Vasić iz Ćelija. Da? Ovaj, na osnovu toga, taj moj sin, da? Koji je rekao vama da vi dođete, ali ja to ne plaćam jer nemam pare. A sin, ako hoće, on neka plati. A da li je vama mnogo loše? Pa sigurno da mi je nije dobro, ali ja to ne plaćam, gospođo, sina, tražite i neka dođe. Dobro, nema problema, mi ćemo doći onda. Što se tiče mene, ja to ne plaćam. Jasno, gospođo. U redu, pa vi ste osigurani. Bez obzira ako sam ja osiguran, ja neću da idem sa vama. A vi izvolite dođite. Pa znate šta, nama je sin rekao da ste vi u predinfarktnom stanju. Gospođo, jel hoću da vam kažem neke istine stvari? Recite. Ja verujem da ste vi prš žena, da vi niste iz stanice za hitne pomoći. Da sam ja šta? Da niste vi osoba iz hitne pomoći. Vi možete da proverite. Evo, okrenite, Kruševac, Bojana Andrić se zovem i primili smo poziv. A dobro je vam se predstavio taj sin, ja bih vas molio, gospođo, da mi kaže sam pri punoj svesti čovjek. Nije se predstavio, ali je rekao da vam je jako pozlilo i da pošaljemo vozilo. Evo, hoćete da vam kažem iskreno, ko ste vi iskrena osoba? Ja sam iskrena osoba i verujte, nedelja je slava, je toliko imamo slučajeva, htela sam da proverim da li vam je toliko loše da moramo sada da pošaljemo vozilo. Ja ću da vam kažem ako je to tačno što vi mene dajete, ali ja hoću vašu adresu i vaše ime i prezime. Nema problema. Dajte mi ime i prezime i za trenutak dok uzmemo luku. Recite. Samo za trenutak. Hajde. Polako, Bojana Andrić. Polako, samo polako, ja sam čovjek malo šarizan. A zašto vi meni podatke tražite, izvinite? Reći ću vam sad na kraju. Evo, pišite. Polako, Bojana. Andrić. Andrić ili Antić? Andrić, kao Ivo dobro, Andrić. Andrić. Dalje? Ovako, daću vam broj mobilni. Ne, dajte mi broj vašeg telefona. Ja sam vam sada na 94. Možete... 94, u hitnoj sam ja dežurna danas. Dobro, 94. Samo 94 okrenite i dobit ćete me na Kruševac. Dobro, Kruševac. E, sad ću da vam kažem nešto. Recite, gospodine. Sad ću da vam kažem. Samo požurite, ja nemam mnogo vremena, imam i dece. Razumite me, gospođo. Recite, gospodine. Ja ću opreko šupa da proverim. Dobro. Ja nisam za stanicu za hitnu pomoć. Dobro. E, sad u čemu je stvar? Kažite, tri gospodine. Pune godine ne doprostite kao svoje dete, jer moguće da imam i stariju ćerku od vas, jer sina uopšte nemam. Razumite me? Ne razumem, da budem iskrena. Nemam sina, niti je ga moja žena u životu 52 godine rodila. Da? Svaga u selu ili van sela ima koja me doprostite. Je bava 3 godine telefonski i ovo je samo nameštaljka jer je pre neko veče kupilo se 15 ljudi u mojoj kući na osnovu te situacije. Stojan je mnogo bolestan i ljudi došli da mi daju pomoć prvu čašu vode. Čekajte, ne razumem. On je pozvao ljude da dođu kući vama, a vama nije ništa. Ja jesam star čovjek, ali nisam za stanicu za hitnu pomoć. Pa zašto vi to ne prijavite, gospodine? Kome, gospođo, da prijavim kad ovo društvo nema zakon?
Ne mogu da verujem, mislim pa... 3 godine me neko doprostite na izrezu. Jebene se, da glavu ne mogu stanem i čujete sada šta se dešava. Jao, znate šta, on je toliko delovao uverljivo, ja sada ne znam kome da verujem da vam pravo kažem. Gospodjo, gospodjo. Recite, gospodine. Ja ću doći u Kruševac slično kod vas, na osnovu adrese. Recite. Ja imam kuću u Jedinjenim nacijama. Dobro. I imam imovinu u Bivoljski ključ. Jedan sam od boljih domaćina, lažom nisam, propalica nisam, kockar nisam, znači da sam... Prosječan seljak koji voli svakoga koji radi iskreno. Verujem, verujem, gospodine. Na osnovu toga, od ovoga nema ništa, neko mene, doprostite, jebava 3 godine. Šta da radim, govorite? Vi morate da prijavite miliciju. No, kako da kažem tamo milicije SUP-u Kruševac? Pa, na primjer, ovako, SUP Kruševac, prijavite da vas uznemirava neko. Dobro. I onda neka oni, na primjer, prate telefone od tih komšija. Aha. I onda nek se ulovi, to se zove lovac. A dobro, recite mi koliko vremena ima kako vas ovaj pozvao? Pa evo, pre 15 minuta, ali pošto je nedelja i slava je, znate, imamo puno hitnih slučajeva i htela sam da vidim, mi smo mogli da pošaljemo za pola sata tehničara. Veliko. Pa da vidimo samo koliko vam je loše, ako je do te mere, onda da odmah pošaljemo nekoga. Veliko vama hvala, ali shvatite me da sve ovo živa laža. Ja nisam za stanicu za hitnu pomoć, jesam star, ali nemam takva obolenja da bi opterećivo državu i sve. Gospodine, ne znam šta da vam kažem, morate da prijavite, eto dobro je što sam zvala, pa barem nismo poslali nikoga. Vi ako nešto zatreba, javite se, znači sina nemate. Nikad nije ga žene rodila u životu 52 godine. Dobro, gospodine, nemojte da se uznemiravate, morate na miran način da proverite, preduzmite nešto, valjda postoji milicija u Kruševacu koja može da vam pomogne. A dobro, gospodjo. Recite. Da li bi to moglo? Da. Sada? Da. Da kola dođu ovde? Da. Da se zna da su kola društvena išla 30 km i 30-60 km bez veze. Znate šta, ne, nije, to nije humano, gospodine. A zašto nije humano kad ovaj može da zavarava službeno ovde u Kruševcu i mene kao starog čoveka, jer imam ženu koja leži na krevetu bolesna 5 godina? Pa verujem, gospodine, ali znate šta, neko može da izvisti kome je zaista hitno, ali što se mene tiče, gospodine, ja ću vama da posvedočim. Gospodju, ja ću vama da posvedočim, javite se slobodno. U redu, gospodju. U Kruševac, u dom zdravlja, ja ove nedelje, ovu nedelju dežuram, onda imam 3 dana slobodno. A koji znači, danom si ti na poslu u stanici za hitnu pomoć? Ja sam ponovo u četvrtak i petak. Onda ne radim subotu i nedelju. A koji je datum? To vam je, čekajte, danas je 19. Da. Znači, 20. 23. i 24. sam na poslu. Zapišem, izvinite. Ajde. Zapisao sam da se na poslu 23. i 24. Jeste, onda 25. i 26. ne radim. Znači, 2-2. Da, 2-2. U redu. Tako je. Ništa, žao mi je, gospodine, podhitno nešto preduzmite, ja ću vam posvedočim, ne znam šta da vam kažem. U redu, vama veliko hvala i prijatno i svako dobro. Ništa, stvarno također. Ako je nešto. Ko zove? Dobar dan, Dragan Kojić na telefonu, Stojana, mogu dobiti? Jebem ti i familiju i sve ti jebem, pojel mi pičku mesto praseta za Božić. Gospodjo, pa Dragan, halo? Jebem familicu, ja gospodja za tebe, serem ti se usta za kad mi trebaš. Halo, Pitam te za kad mi trebaš da me zoveš. Gospodjo, Dragan Kojić na telefonu iz opštine. Jebem te Dragan Kojić, koji Dragan Kojić? Pa Dragan Kojić Keba. Jebala te Keba. Jebem ti djece, pojel mi
pičku mesto praseta za Božić. Alo, baba. I spremao za detu pečenje od moje pizde. Daj mi turčina. Mož jebem te, barabo. Daj mi turčina. Mož jebem te, svinjo. Ajde, baba. Da Bog da te priš babno u srce. Kako kažeš da me prišt badno u srce? Ma, čusta ti tu šerem i naburim doke da me jebavaš. E, nisi mi se ispišala usta, to još nisi da... Puno ti se usta napišam da ti bude za Božić, ne treba ti pečenje, opšte. Kako ste se proveli za katolički Božić? Jebem te, svinjo, ti da me pitaš. Jeste bili u crkvi? Už jebao te, i crkva te jebala, i otac i majka, i svi redom te jebali što su pored tebe bližnji. Daj mi Stojana. Jebo te, Stojan. Pa ne, on jebe tebe, daj mi Stojana. Jebo te, Stojan, usta te jebem, kletvo. Daj mi Stojan. Dobre, da me jebeš, usta ti su serem i naburim, puna mrtva. Da ti se usta našerem. Baba. Govori sad. Da kuda da mi govori? Mamu ti pokvarenu gladnu. Da. Stojane. Molim, Miki. Jel sapunjaš mačora? Sapunjam. I kako ide? Odlično, ne može da bude bolje. Jel? Jel ima nešto da mi daš da ga nasapunjam? Jeli, more, ako imaš neku kerku ili sestru ili nešto, znaš šta je, sad sam ga usicio, može da je be da slomi. A može ona i da siše. Stojane. Molim, Miki. Opalim te golim. Ne, opalio si ti sam sebe. Gotov si ti. Nema tebe ni go kurac kad si ti došao tako da zajebavaš stare ljude. Ti si svoje odvrmorio. Kako, kako? Ma ti si tvoje završio karijeru. Samo možeš da jedeš govna. Majmune. Ništa toga nema ni go kurac. Majmune. Nema toga ništa, bre. Ja sam jeban parođe. Ti si nula. Ti si pičkin din. Majmune. Ti si kurčeva prašina. Ti ne koštaš za pičku vode. Ti si došao do nule. Pičko. Majmune. Nema toga ni go kurac. Ti si proleter. Ti si kurac Lipov. Ja te ne računam koliko li ovaj snej koji otišao iz mog dvorišta, takva si osoba koja ne košta smista. Stojane. Izeš mi kurac, kuro. Slušaj šta sam ti rekao, izeš mi kurac. Pa to si mi... Ti si nula čovek, ti nemaš pojmo životu, ti nemaš ništa nigde. Ti si gotov, ti si gotov. Te od tebe nema ništa, samo može da glođu psi po ulicama. Ko zove? Mo serem ti se usta puna i naburi. Jeli, baba? I petom zavrtim, jebem ti golo dete. Maš jebota, otac, da me diraš više. Jel sećeniš? Idi, tražim mlađe žene, usta ti su serem i naburim puna. Baba. Bako. Maš kletvo, spetvocana. Jel... Barabo. Maš lđešu. Da ti... Pa mi ližeš ovu smrdljivu pičku. Baba. Govori, jebem ti sve živo. Jel sećeniš? Babno se prišu srce. Krvavo, da ti jebem dete krvavo, idi, traži mlađi narod, usta ti su serem, ko ti je donese ga. Dragice. Serem ti se usta. Dragice. Puni ti se usta na serem i na burim. Dragice. Idi sinovima kuću. Dragice. Da ti leže na gomilu koji ima sinove i treba da ih ženiš. Dragice. Da te pitam nešto. Da ništa. Da te pitam nešto, dragice. Jebem barabo. Dragice. Barabo. Barabo, ližeš mi ovu smrdljivu pičku. Hoćeš još? Hoću. Hoćeš, kurac, ne bi je dala da je poganiš jezikem. Da tvoj jezik pogan, gori nego klozet. Dragice. Pojel mi pičku. Što stojano šećeriš kajmak? Jebo te kajmak. Ti da znaš šta je kajmak, ti ne mi to govorio. Maš barabo. Daj mi Stojana. Maš jebo te Stojan i otac i čerka i majka svi redom. Babo. Maš jebem te svinjo. Daj mi turčina. Jebo te turčin. A? Tem se kuća ne te čez, lepč. Alo. Alo.
Što bre ne spavaš, budalo jedna, imaš li dušu, jel imaš ti srce? Jeli bre, što ne spavaš, jebote po koja onaj ne znam koji. Kako te nije sid, više da me uznemiravaš, jebem ti kuću i prag. Jebem ti majku, majčinu, kako te nije sid, bre, ej, bre. To, Lutko, to, ali ti vera što si čovek. Majmune. Ako. Hoćeš da ga otneš, hoćeš. E, moja budavo, ej, ško te napravi jebem u kuću i prag. Oprem, teo pičko. Majmune. Majmun ćeš i da budeš i bolji nećeš i da budeš. E, znaš? Majmune. Oprem. Majmune. Oprem. Klempo. Oprem. Budalo, jebem te usta, imaš li dušu što ne spavaš. Oprem, dobro, jebem ti deti, majku. Trebam nekom nešto. Stojane? Ja. Gde si bre, Stojane, kako si se proveo za praznike? Odlično, a vi? E, tako? Tako. A, dobro. Jel ti to falioš? Šta kažeš? Jel ti to falioš? Pa šta mi fali? A šta bi ti mogo da pomogneš tu? Molim? Opalim te golim. Opalio si ti sam sebe. Jeli? Da. Stojane. Kad si došao do toga stepena, ti si sam sebe oterao u beskrajnost. Ma nemoj. Ja ti baš kažem, jedna si obična bagra, jedna obična sokačara, jedan običan ološ, ne znam kako bi sve mogao da te nazove. Jel ti jasno? Jel ti jasno što sam ti rekao? Ma jeste, Stojane. Stojane. Lešinaru, lešinar si pravi. Stojane. Ko zove? Dobar dan, Čeda ovde, iz Žilije Nacije, tu bi Stojan. Te puna usta i naburim. Jesi je jasno? Čišam ti se usta puna. Jebem te barano. Jel to Dragica? Če te jebo telefon, šta sam ti skrivila? Pa šta sam ja vama skrivio, treba se javim Stojan, hoće kupim plac. Mrs. Halo? Mrs. Treba plać da kupim, dobio sam telefon, vi me psujete tu. A govori šta ćeš? Pa treba, za plać mi interesuje jedine nacije da ga kupim, odradite sam dobio iz gospodine telefon i dao mi je telefon vaš i vi me sad tu psujete. Pa kakav je to način? Ko ti dao telefon? Rade. Ko je Rade? Rade, gade, što te jebo. Jebem ti dete. Jebem te usta barapska. Jebu ti jebem pokvarenu idiotu. Gde si, Dragice? Šta ti smetam, stalo me zinkaš. Kako si, Dragice? Šta radiš, Dragice? E, Dragi... Ne rađo, maš! Jel sapuljaš mačora, Dragice? Jeo mi pitku. Oćeš osnovu? Oću. Alo? Jebote se ti pestaš, mene si rahala jebeš! Rđo jedna pička ti materina. Da ti pička materina. Stojane. Jesi razumio slepše slepali. Jebaću ti ja mater u pičku tebe stvarno, znaš. Ako ti ja budem došao, majke ti ga nabijem bez obrazde u pičku. Jebili ti mamu. Jebaću ti sve u pičku ako ti budem došao tamo. Oprem dobro. Jebaću ti majku u pičku ako ti budem došao. Tako mi ješ u okolevu, ej! Stojane, da te pitam nešto. Ajde, pitaj. Ili ga zaguljuješ? Jebem ti i majku, i sestru, i dete. I sve ti jebem život, da Bog da ti sve pusto bilo, uskoro se ti bude pusto. Jebem ti nanicu, majčinu, pičku, sve ti živo jebem što imaš u kuće i van kuće. Jebem ti i žensko i muško, i majku, i ćerku, i sestru, i sve ti živo jebem vaš konja, nosiš od mene višu pičku maternu. Razumeš li me? Jebem ti, dete, ko tepeško. Pa ne.
Imaš li ti pojma šta radiš, jebem ti kuću i prag i sve ti živo jebem. Kuća ti zgorela na Božić, pamet ti ga nabije. Ej. Ma, jebala bi. Ko zove? Halo. Halo. Dobar dan, Ante na telefonu, teo bi da čestitam Božić katolički danas. Ko je? Pa Stojanu. A ko je na telefonu? Ante. A ko je Ante? Ante Pavelić. Kuj? Pavelić. Ante na telefon. Slušaj ti, odakle si ti? Ante iz Zagreba. Jebote Zagreb. Ja bih da čestitam Božić. Maš jebote Božić. Ja bih Franjevcu Stojanu. Maš jebote Božić. E pa... Maš bagatelo. Katolički Božić danas... Jebote katolički Božić, ti ne znaš ni za tvoja crnost iz ovaj. Pa Stojan vaj da slavi katolički Božić. Jebote mrtvi katolički, maš bagatelo. Daj mi Ante ovde, daj mi Stojana. More jebote Ante. O, drž pitko. O, drž. Održ! Baba! Mrš jebala te baba! Ti da znaš za babu ti ne bi tako radi. Daj mi stoj... Daj ga. Daj ga i reci ga. Gde si be prijatelju? Nista nova godina. Takođe i tebe svaka ti čas. Majmune. Oprem pičko jeben ti dete i ženu i ti... I sve ti živo jebem, jebem ti mamicu u Kostaplensku. Majmune. I zdeš mi kurac ovaj zaguljeni. Samo mi ti treba ga malo podojiš. Sve sam prošao, ali nisam tebe našao da mi malo kurac podojiš. Sve ti dete. Halo, dobro večer. Dobar večer. Gospodin Branko Radić na telefonu, treba mi gospodin Stojan... Halo? A odakle ste vi, molim vas? Ja sam inspektor iz Obrenovca, moja majka je razgovarala sa vama. Aha. Jer možete... Sve će da dobijete, a ko je prava stvar da raskrstimo poslove? Pa ne, moju majku maltretira već mesecima, ja hoću... O tome se radi, prijatelju, jer ja, oprostite me... Nisam siguran i sad ko razgovara. Ne, Branko Radić, Upo Brenovac, možete slobodno provjeriti. Moja majka Marija Radić je razgovarala s vama, pošto on je dao vaš broj telefona. Da? Da se kao na vaš broj telefona javimo, to je njegov broj, pa je ona zvala, pa je dobila vas. Tako da to... Koliko dugo vas maltretira? 2 meseca, gospodine, mene muči ta bagra, ja ne znam šta da radim više i gde ću. Noću zovu, danju zovu. Obično odlažem slušalicu da bi opstao, inače noću zovu danju kad sam kod kući, naravno pre podne, a noću i do 1 sat. To je, ne daj ti Bože o čemu se radi. Znam, pa imam to u kući, znam što moje majice rade, ona žena poludele. A je li jedan glas stalno ili ima više glasova? Sad ću da vam kažem. Prvo kad se javilo pre 2 meseca bila jedna ženska osoba i muška. Prvo je ženska se javila, posle muška. A mlađa generacija od 35 godine po mom shvatanju na niže. A kasnije izgleda da se menjaju jer radi se o samo rče i grdi ko vepar. Da, isto, znači onako kao svinja. Da. Znam to isto, moj majci samo to radi. Ima još jedna druga stvar. Ja sam čovek 27. godište. Da. Žena 30. Ženu zovu na seks, 70 i 33 godine stara. Razumi me? To ti je to što ja kažem, ali sada ja... Ne znam na kakav način da stanem kraju ovom, ali teško izgleda mi. Jeste vi bili u pošti tu, vi ste, Kruševac je to negdje, ili tako, to je okolina Kruševca? Ja sam selo prema Bcu i Bcu na 25 km gde je jezero akumulaciono zvana Rasina, a sada kao zove se jezero. Ili vi imate digitalnu centralu ili običnu centralu kod vas? Za to ne znam sad da vam kažem, nisam upoznat sa time, to je novija ekipa centrala u Subotici, mi smo od Aleksandrovca uklopljeni. Da.
A jeste bili vi u pošti tu kod vas? Ja bio u opštu poštu po pitanju toga. Mislim da će da se skinu da oprostite skrivaka, a njih nema jer sam od stara čovjeka imam malo više poslova kao poljoprivrednik, tako da nemam vremena, ali inače došlo mi do glave. Znači tako. A znači vulgarni su, psuju vas, svašta vam pričaju. Ma ne daj ti Bože, šta rade, to užasna stvar. Odakle su, šta mislite odakle su, iz kog dela Jugoslavije? Pa da vam kažem nešto iskreno. Da. Ja sam više nego 100% ubeđen, do sada mene iznenada javilo iz Obrenovca, ali inače moje mišljenje da su odavde lično mene moji komšije. Da. Jer... Ali imate neku komšiju na koga sumnjate da je možda on, da proverimo njegov telefon, da li je zvao vaš? Pa kako da vam kažem, ja sam sumnjao pre izvesnog vremena 2-3, ali nekako se to menja ton govora i ne mogu da budem 100% siguran. Da. A pazite, ja mogu da proverim možda dalje sa njihovih brojeva zvato, meni samo treba njihova imena, ja ovdje imam u kompjuteru, u supu, sve. Da koga ste sumnjali? Pa ne znam sada da vam kažem, nisam siguran jer će doći do pale seno i kuću i imam ko prijatelj. Bolje s komšilokom da se čovjek ne svađa. Znači po njihovom govoru vi mislite da su oni iz Kruševca i okoline? Moje mišljenje je tu je okolina, inače što se tiče dijalekta, dok smo bili malo finije, inače ja odlažem to i ne mogu da slušam. Znači su slušali bacim. Pa šta kažu, šta vam pričaju, koje su im reči, šta govore? Pa čekaj. Jer psuju, ili vređaju, šta rade? Po mom shvatanju, najmo primjera radi. Prvi put, drugi, treći, ne znam ni ja kad je bilo, četvrti, peti, da, ne znam. Žena prihvati slušalicu da vidi ono čemu se radi, da sluša, ženska posla, znaš. Oni je upozoravali gde je Stojan, a moja žena kaže šta će ti Stojan, jer ti on dužan. Ama nije mi kaže dužan, nego mene treba on da se zajebavamo. Posle preduzima razgovor neka ženska koja je kazala mojoj ženi, ti se držiš za volan, mene jebe tvoj Stojan. Razumete li? Sada ženu zove na seks, mene do duše nisu toliko grdili, znaš. Jer ja slabo sam sa njim, odlažem slušalicu, ne mogu to da slušam, jer sam čovjek zauzet svojim poslovim i ja to računam da je najgora bagra. Kod mene je tako, eto, to su ti stvari, nego recite vi kakav bi preći poslu mogao da se to otkrije u potpunosti preko pošte i kakvim načinom. Jao, verujte mi, to je jako komplikovano. Jako. Sad ću ja da nešto vidim, da to izvedemo onako malo nezvanično, da nešto vidimo. Aha. Da se stavi lovac, samo tu je bitno da imate da imate digitalnu centralu, to bi lovac otkrio za 2 minuta bi otkrio. Nego vidite, ako nije digitalna centrala, ako je stara, to je analogna centrala. Pa nije to stara centrala, prijatelju. Znači, kad su vam stavili tu centralu? Slušaj, to je centrala po mom shvatanju najviše 5-6 godina. 5-6 godina, a vi možete da se obratite ukoliko vam treba to. Za sigurno, ja ne znam. Nema problema, proverit ću ja to. Vidite ovako, javit ću vam se ja za pola sata, pa ćemo da vidimo šta mogu da uradim. Dobro. Ništa, za pola sata vam se ja javljam. U redu, ajde, zdravo. Važi, prijatno. Halo. Halo. Gospodine Stojane. Molim. Branko Radić na telefonu. Dobro. Razgovarao sam, možda ćemo nešto moći da uradimo. Znači, to će onako malo preko veze da bude. Aha. Znači, možda ćemo moći da stavimo praćenje vašeg broja od sutra. Aha. Tako da svi brojevi koji vas budu pozvali, znači mi ćemo ih imati upisane, možemo da saznamo njihov broj. Aha. E sad ovako, ako vas budu zvali, nemojte da im spuštate slušalicu. Da. Nego psujte ih, pričajte s njima, nije bitno, samo da što duže traje razgovor. Aha. Znači, ako vas pozovu, ako ćute, vi provocirajte ih vi malo. Aha. Malo vi njih psujte neka, kad oni mogu da zezaju nas, možemo i mi njih, nije problem. Da, da.
Znači, slobodno i psujte, svašta im pričajte, samo da oni što duže drže otvornu liniju. Aha, aha. Jer ako ćutite, oni spuste, to nije zanimljivo, njih to baš briga i onda ne može, znači mora makar 2-3 minuta da bude otvorena linija. Ja razumem. Znači, ako vas pozovu, znači ja ću probati možda čak i od noćas da se uključim. Aha. I znači, ako vas zovu, vi sa njima slobodno što duže pričajte, psujte ih, ako vam spustuju slušalicu pa zovu ponovo, vi ponovo držite otvorenu slušalicu, pričajte s njima. Aha, samo je bitno da pričate sa njima. Dobro, razumem. Dakle, to je to, ja ću vam se javiti, evo, znači, ako vas budu zvali, ja ću, sutra ću vas pozvati uveče ponovo. Eto. Znači, to je, znači, sutra uveče vas ja zovem s nekim rezultatima. U redu. Važi, hvala vam, laku noć, prijatno. Prijatno, lako, dobro. Šta treba? Stojana, mogu dobiti? Molim. Opalim te golim. El tako? Tako. Alal ti vera, svaka ti čas. Al si domaćin, čestitam ti. Mustafa, da ti čestitam Božić. Da me uvatiš za kurac. Mustafa. Da me uvatiš za kurac, jebem ti sve živo. Mustafa, jesi... Ko te jebe vaš konja? Siš u džamiju, Mustafa. Alo. Alo. Dobro, što ja ne mogu dobiti? Što ja ne mogu ovdje? Da čestitam Bajram, Mustafa. Kako? Kako? Dobro, odličan si, prijatelju drag. A dobro, predstavite se koji se interesuje. Ja sam Mustafa. Mustafa, jebem ti dete i ženu i žensko i muško i sve ti jebem živo što imaš za Boga ti kuće izgorela na Bož. Oprem! Mustafa! Jebem li ti detence govoriš i slepačko? Mustafa! Jebem ti i majku i ženu i dete i sve ti jebem živo što imaš za Boga ti sve izgorelo i očorelo. Molim. Dobar dan, Hasan ovdje, Mustafa mi je dao vaš broj telefona. Jebem ti dete i majku i sunce, jebem ti Boga, ja sam Rasime, sad zabavaš, jebem ti sve živo. Pa, na dženazir ideš? Da Boga ti kuća gorela na Božić, majke ti ga nabijem plesove i mangupske. Ti sestru i sve ti majke nebim. Salam aleikum, efendim Stojane. Radenko. Alo. E što ti? Stane. Jeli bre? Molim. Razumi me šta sam ti rekao, skini mi se s kurca, jebem ti familiju. Mustafa. Jebem ti dete žensko i muško. Da Bog da ti kuće izgorela na Božić, sve ti žar koji jebem pod Bogem. Mame ti ga nabijem gađačte puškom uskoro. Allah je veliki. Ja ti kažem da ti gađam puškom. To da budeš uveren. U kura si mi tako, majke ti ga nabijem, baštive! A, Stane? Jebem ti dete, žensko i muško! Molim. Mustafa? Jebem ti dete u pičku i majku i svetog aranđela i sve ti jebem pod Bogem! Mustafa? Sram te bilo, aranđel, imaš kakvi posao, dete ti jebem u pičku! Majmune... Jebem ti dete, žensko i muško, sve ti jebem da Boga ti desa, slepce vodile, jebem te usta, propali tipu. Majmuni. Jebem ti sve živo i desu i majku i sestru i sve ti jebem, mame ti ga nabijem u piču. Da mi zaguljiš kuras, jebem ti dete rođeno. Jesi razumeo slepce, slepali? Majmune. Jebem ti desu i majku i ženu i sve ti jebem kurbinu. Majmune. Izeš ti kurac. Majmuncina. Jebem te slepče slepavi. Majmune. Slepče, ti si slepan za mene, mame ti ga joliske nabijem. Majmune. Jebem ti desu pičku. Jebote Radenko. Jebote Milile Jolić. Jebem ti detence u pičku. Majmune. Mame ti ga nabijem sve paške ima vodi slepke ti do života. Haj Hitler, baba. Jebem te usta balava. Haj Hitler. Ti dete krvavo. Jebem Zimir Stojan bite. Jebo se kod. Sram se bilo barabo. Kanik šprehen mit Stojan. No jebo se Stojan i otac i majka i sestra i čerka i svi redom. Vas habzog je zakt? Noš jebem te svinjo.
ko zove? Zio mi pičku. Hoću. Hoćeš? Da, da. Izvolite sa sve kožu i sa dlake da je pokrkaš. Mrš jebem te bagatel. Ima da ti mariš kave pičku ko drugo ništa. Smrkao da Bog i sve ti smrkalo po kuće što imao do života. Ne umelo da govori, nego samo neka smrče i ne hrče. Babo, ne mutavi. Babo, da te pitam nešto. Ma jebala te baba, koji si mi kurac lepce? Babo. Koji si mi kurac, kurim žena moja? Bem ti dete krvavo. Saki mi ustati su sere, stalo me babati da je bava. Da te curim na ovaj kurac lipov. Mrš jebe se bagatelo. Na šta nam je turiš? Govori usta se jebe, da mu pitko korelu. Jeli baba? Mrš jebem se usta. Gde ti je Stojan? Mrš jebo se Stojan i otac i majka i sestra i čerka i svi te redom jebali. Molim. Opalim te golim. Dobro ba. Jel ima još nešto? Stojane, šta god ti želiš. Jeli? Jel ima još nešto? Šta god ti želiš. E, šta bi imao ti da mi daš na jebanje? Pa predu recimo. A? Predu. Jebote i preda i ti njega. Stane. Stane. Šta ćeš? Šta ćeš? Stane. Sinjo mame ti ga nabijem u pičku. Stane. Ove teške, jebem ti sve živo, pa koji da si? Stane. Jebem ti mamu i mamicu i sve ti živo jebem. Majmune. Alo. Jebem te bilo rđo jedna, jebem ti kolače. Majmune. Jebo te majmun, jebala te čerka, jebala te žena, svi te jebali, mame ti ga nabijem klepačke, ti nemaš pojmo životu gde živiš. Ko zove? Alo. Alo. Jel tu Pera? Koji Pera? Što ti ga stera? Tebe, u usta nek ti ga stera. Baba. Znaš, mrš jebem te vaš konj. Daj mi Stojana. Mrš vaš konja. Baba. Mrš vaš konja. Da te pitam nešto. Mrš vaš konja. Baba. Mrš. Da te pitam vaš nešto. Vaš konja. Dete, kako... Mrš vaš konja. Kako je kila Stojana? Mrš vaš konja dok da mi dosađuješ ovoj pičke okorele. Pa, čekaj. Mrš vaš konja. Pa, baba. Znaš nešto bolje. Molim. Opalim te golim. Jebem tu pičku. He, baba. To je oslovna. Hoćeš još da poješ govorim? Dete ti krvavo jebem. I majku i otca. Jebem ti detence. To ga ima krvavo ono što ti ga zadeo. Da ne ti obališ gori. Jebem ti dete krvavo. Dobro, treba me zeda gore. Znači, ja ne smijem da držim moju slušalicu na vesu, a? Jebem ti dete majčino. Da Bog da pogino tim penu i zavlje. Dete ti krvo o cigansko jebem. Ko ti drži dušu, ustate i vem da ti Bog da tu moli. Jedba ću ti mamu, mami. Mrziti ti te kosti. Jebem ti dete krvavo. Da li imaš dušu, da li imaš karakter i osle kod sebe. Ja sam odstranila. Mami ti ga pokvare, ne nabije, zato sam ga platio. Dete ti krvavo jebe. Zato da ti ne pevali ne puša u armiju. Ko zove? Baba. Baba. Alo. Kućeš kurac? Ja zaguljuješ, baba. Da mu vatiš za pičkovu rutavu. Rutava? Rutava. Ja. Da bi teo sram te bilo, barabo. Pa teo bi Stojana, moram da... Mrš jebo se Stojan i otac i čerka i majka i sna i sve živo što imaš. Baba, znaš šta sam teo ti kažem? Mrš jebem te bagatelova slivko. Imam da ti kažem nešto. Te jeba kad nema žutu banku. Imam nešto da ti kažem, baba. Ko te jebe? Mrš! Baba. Kurac da mi sad govori. E. Govori. Baba. Ti skuđa. Da ti kažem nešto. Ben
jebem ti dete krvavo. Da Bog da te Bog mučio kad umirao. Kad umirao Bog te mučio, ti ti mene što mučiš. Baba, samo ti kažem nešto važno. Muš jebo sata, si da mi kažem. Evo, da ti, ga ti kažem nešto. Muš, održi, održi, održi. Muš, ludak. Ti si polude u topolnicu, pita ti materina. Ej, da te pitam. Polnicu, usta ti su serem i naborim puna. Da Bog, da te Bog muči ovako, ti ti mene što vrčeš napolje. Ben ti trete krvavo. I majku i osta, ko ti dadu muči to. Padlo, ben te usta prištu dalje, i mi rak je stego. Rak te da Bog ga stego u grlo. Rak te stego. Rak te stego, stego, usta te jebem, te ne spado na zemlji. Stegni me za kitu, baba. Mrš je bočo. Halo? Halo? Ko je? Dobar dan, treba bi da vas pitam nešto. Pitaj mi. Stojane, kakav si na dojenju? Pitam vas, ko ste vi? Stojane, kakav si na dojenju? Žensko i muško, mam ja ti ga nabijem. Koju si mi knjigu poslao, bem ti sve živo. Jeli, jel ti stigla knjiga? Jebem li ti detence krvavo? Koja ti knjiga stigla, majmone? Jebem li ti nanicu, pičku, toći ću ti do glave. A čekaj, čekaj, koja ti je knjiga stigla? Da. Stojane, jel ti bio poštar? Jel ti dono pismo? A šta te interesuje? Pa jesi čitao knjigu što sam ti poslao? Jesi mi poslao? Jesam. Odakle si je pustio? Pa, mogu da ti ja... Odakle ti je stigla? Šta misliš iz Amerike? Pitam ja tebe, odakle si je ti pustio? Pustio sam je, iz dupeta sam je pustio. Odakle? Iz dupeta. Iz dupeta? Da. Da Boga ti deca nemaju, a sreću i ti. Je li stane? Dobar dan. Dobar dan. Je li to poštak? Da. Ko se javlja? Radović. Goran? Ne, Radović Milan. Ja vas ne poznajem, prijatelju. Pa ja sam novi tu na zameni, sam Goran će biti tek za jedno dva sata tu. A za koliko dana ste u zameni? Danas sam novi, sam došao. A znaš šta sam ja hteo? Recite. Ostavi samo da... Ja sam Stojan Kis. Dobro. Interesuje me da li je Žuća tu. Žuća će dođe za pola sata. Mogu ja da vam pomognem nekako? Sad ću da vam kažem. Recite. Ja sam dobio jednu pošeljku, jedan veći koferat i na njemu piše Engleska. Dobro. Na moje ime Stojan Kis. Dobro. Na osnovu toga ja u Engleskoj nemam nikoga. Drugo, na dotičnoj pošiljci pitan ja vas, ako ste vi po profesiji poštar i ovaj organ koji radite u pošti. Kako ne? Interesuje me, da li na dotičnom kofertu treba da postoji pečat opštine, ovaj ne opštine, nego pošte kupci? Pa, ako stiže preko toga, onda mora da ima. Čekajte, to je iz engleske pošiljka, ali tako? Molim? Jer iz engleske pošiljka. Da, ali nikakav pečat nema ni od polazne pošte, ni završne kupci. Pa mora da ima engleski pečat. Naši kupci ne mora da bude pečat. Nego samo iz... Samo ako se šalje iz englesku. Znači, iz engleske mora da ima engleski pečat, a ne mora uopšte da ima pečat. Znači, okrugli pečat na koferti. Okrugli pečat na koferti, jeste. Nema toga.
sad? Pa ja vas sada... A možda, možda engleski pečat nije okrugao, znate? Nego kakav? Pa ko zna kakav je to? Nikakav nema. Ja u Englesku nikad nisam bio. U redu, razumem, a ja još gore. Da. A to nekog prijatelja vam stiglo, rođaka, šta? Nikoga nemam u Englesku kao prijatelja i neprijatelja. Postoje, znam na skici da postoji Engleska, ali inače ja nemam tamo nikakvu vezu sa nikakvim čovekom. Pa ko je to mogo da vam pošalje, ne znam, ja sam vrlo zbunjen. E, sad ću da vam kažem. Recite. Da budete upućeni. Ja imam ovaj problem sa nekom budalom. 3 godine što me stalno provocira na telefon. I sad pre 5 minuta isti taj me pitao da li sam dobio pošiljku neku knjigu i koju knjigu na osnovu toga. Jel me razumete? Pa čekajte, ali šta iz Engleske ima, šta iz Engleske, ja ne znam šta... Ne, to je organ odavde iz okoline Kruševca. Pa kako iz Engleske da pošalje pošiljku, ne mislim... Ne znam ja to moguće, po mome, čim pečat ne postoji, da je on ovo sve kupio u Kruševcu raznim knjižarama. A jedna pošiljka vam je stigla? Molim? Jedna pošiljka vam je stigla? Pošiljka stigla jedna u velikom kofertu, 25 sa 30. Neke razne knjige bez veze koje mene nikada ne trebaju, niti znam ko mi je poslao. Pa ne znam šta da vam kažem, može tu da se... Nego znate šta sam treo da vam kažem? Recite! Jel sapunjate mačora? Molim? Jel sapunjaš mačora, Stajane? Šta to govoriš, bre? Kaže mi, sapunjaš mačora, majmune. Majmune. Stojene. Stojene. Šta ćutiš? Majmune. Pa javi se, majmune. Da. Stojene, gde si stole? Evo, ćete da dođe da mi ga stišeš malo. Jesi zvao Žuću u poštu? Ja jesam zvao Žuću u poštu. I šta ti kaže Žuća? A tebe ću ja da zovem policiju. Jeli? Da znaš da hoću. Jeli? Gotovo ti je to, kolac ti je spremljen. Jeli, kolac mi je spremljen. Jeste, da znaš da ti je kolac spremljen. A gde da turim taj kolac? Turi ga majke u onu rabotu. Koju rabotu? U ono što ti ližeš. Jeli? Ti zoveš u poštu, a dobiješ mene u pošti. To ti nije jasno, a? Tebe dobijem u poštu. Pa jesi sa mnom razgovara. Šta mi se žališ da ti stigla koverta iz Engleske? Jel ti stigla iz Amerike koverta? Stigla. I šta piše? I piše da mi zagulješ kurac. Jeli? Ko zove? Dragice, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Mnogo dobro. Čitate knjige koje vam stižu poštom? Molim. Opalim te golim. I ja tebe svinjo. Jeli, Dragice, čitaš one... Teren ti se usta puna više, batali to, rđo. Znaš šta, da te pitam, Dragice. Znaš šta da me... Jel čitaš ove knjige, stole... Čitaš se sup tebu skoro. Iz pošte, jel čitaš ovo što ti stiglo? Ne, te pošta ti da znaš ti ne bi to radio. Pa, imaš lepe knjige. Imam lepe knjige, slepili ti se oči za Bog da. Pa, a si čula kako sam zajebo Stojana pre neki dan? Pa ti da znaš, ti to ne bi radio. Veš, ako sam ga zajebo, zvao Žuću, a dobio mene. Tebe dobio. Jeste. Sram se bilo. Ja se ispričao s njim. Ja ti rekao da ćeš ti da ideš da ležiš ti, neka ti bude jasno. E, a on misli da... Slušaj šta ću ti ja kažem. Reci, dragi. Ja sam tebe molila i molila komu je rođeno dete. Dobro. Tebe to ne vredi molit. Vola, sve će da stavim u padlog, samo da te zaglamo u zatvor. Šta si... Budi ubeđen. Šta si rekla? Evo, to što si čuo. Nisam te čuo. Onda te čačkaju si te govnane. Jeli, Dragice. Čez bre ti? Dragicu mogu dobiti. Da li si normala na maš? Zatvori se vrat. Alo. Da li znaš šta radiš? Pobugu ti se moli. Pa
kako šta radim, pa... Ajde bre, dukelo jedna neskresena, pa ti da si imao roditelje da te vaspitavaju kako treba za svoje vrste. Ti ne bi to tako radio, nego nisi imao ni roditelje, niti imaš porod, niti znaš za roditelje, niti za bilo koga. Imam dva pitanja. Jedi govna, tamo s tobom vlada sekta, da si pametan, ti ne bi tako radio. Jedan normalan čovjek to tako ne bi radio. Imam... Nego vlada đavo s tobom i takav. Imam dva pitanja. Ko se javlja? Majmune. No svinjo, jebem ti sve živo i oca i majku i dete, jebem te u vilicu, serem ti se usenja ti sam, pa ti zavrtim petom. Noš jebem te bagatelo, noš bagatelo, noš svinjo. Ohohoho, govori ben te slepče slepavi. Govori usta te mutava jebem. Daj mi Stojana. Jebo te on. Daj mi ga. Treba ti mnogo. Mre jebo te on. Pa daj ga. Daj ga. Šta radi Stojana? Mrš jebo te i otac i čerka i žena i majka i svi živi se jebali. Bagatelo. Svinjo. Daj mi Stojana. Mučeniku što se noskaniš više. Mrš bagatelo. Seoska barabo. Onaj kući ti što lutao po putu. To si ti mučenik. Alo. Kuda da me zove? Da. Što ja ne? Molim, Lucko. Hoćeš na seks? E, hoću, jel hoćeš ti? Hoću. E, si zgodna? Nisam. E, hoćeš da mi malo pušiš kurac? Hoću. Koliko treba da ti platim? Nista, džaba. Kad može to da bude? Evo sutra. Deske da se nađem, ajde govori mi koliko rekneš ti plati. Ispred prodavnice. Ne, ne mora baš ispred prodavnice. Što? Ne mora da gledat se svet. E si razumela? Ne razumela. Pa se ne, ne da gledat to ne, znaš koliko je kod mene. Razumi me? Aha. Bez šešira 25 santina. 25? 25 bez šešira. Bez šešira. A šešir je li ti veliki? Pa to je plus 3 santire, to je znači 28. Ima a-a. Da ga sišeš i ima da ne zapamtiš dok si živa. Jesi razumela? Ako si spremna, ja jesam. A muda su kilava? Mi, muda može da... Da sišeš i ako hoćeš. Pa može, može, ja radim sve. E, radi sve to? Sve radi. E, kad da se nađemo i kasnim te koliko želiš, jer odavno ništa jebo nisam. Nisi? Nisam. E, pa lepo. Jedno desetak dana, sad mi se naduva muda, će da puknu. Aha. Jel bi mogo? Pa ti reci gde. Aj? Reci gde, ti. Pa gde hoćeš ti, ajde, ne mora da suje celo selo. Pa ajde ispred prodavnice. Ne, ah, ispred prodavnice. Čuj mi, kurče sad ispred prodavnice. I kurči ti neće se jebu ispred prodavnice. Aha. E, razumeš li? Hoćeš u dupe da me jebeš? A? U dupe da me jebeš, hoćeš? Ja! Pa to nikad nisam radio, ali neće još samo da mi sišeš kurac, jer bit će i tebi slatko. E, pa lepo, ajde onda, ajde, gde? Kaži mi ti, gde će mi? Hoćeš u šumarak? Kako rekneš ti, ja se pristajem. Hoćeš u vinograd? Gde god želiš. A Dragica da nas vidi. Koja Dragica, bre, to je nekorektna roba. A... Pa da, mene treba sad mlado ko što si ti. E, pa dobro. Ako želiš, evo ja sam spreman. Aj, dogovoreno. Ka, šta dogovoreno, šta, govori mi. Ako nisu muda kilava. Nemaš ti da brineš ti za muda, samo rekao sam ti da je 25 santina bez šešira. Dogovoreno. Ali gdje ćemo, šta je dogovoreno? Pa ti kaži, ti si muškarac. Pa ja sam muškarac, ali to je uporedna stvar, koliko se pitam ja, toliko i ti. E pa nije, ja volim da si ti gazda. Pa ja sam bio gazda, ali sad nisam. E pa budeš ga, onda nema pičke. Nema pičke? Nema. A ja pičku ne tražim, a mi sišeš kurac. Pa dobro, ti si gazda. Reci gde ćemo, ajde. Ajde ti reci gde ćemo. A? Hoćeš kod tebe da dođem? Dođi kod mene. E kada? Kad želiš, hoćeš i večeras.
Evo večeras. U koliko sati da budem kući? U 10. A, kasno to, će mi splasne kurac, posle nema šta da siše. Hoćeš u 7? Pa može da budi u 6. Aj, u 6. Ajde u 6. Ajde. A si iskušan za to, da znaš šta je, ima da ga vučeš kao... Ma nego, na 8 atmosfera, nema problema. E, to cenim, ali mrdaš dupete. Da. E, to. To treba za starog čoveka. E, dobro. Znači u 6. Pripremi ljutu. Ljutu? Mhm. Hoće nam kurac ljuta, mi se jebemo, nema ljuta. Pa ljuta da popijemo. Ma šta da pijemo, onda pijani ne može se jebemo. Pa ja mogu i pijani. E, pa ti možeš što ležiš, a ja treba da zuzam, a ti da ga sišeš, jer tu je slas. Dobro. Miki. Ne mora ljuta. Ne mora, ne može ljuta. Ne može. Ne može ljuta. Dobro. Dogovoreno. Jebem ti familiju, ti jebem slepac. Samo se operi. Čuješ li? Operi se samo. Ne, pa te, tvoja pička smrzi, meni i ne interesuje. Pa ja ću da ga pušim, moraš da se opereš. Ti da ga pušiš, da bome, neću ja, no ti. Pa da, operi se da samo. Da pušiš, da bude, znaš kako? Nema problema. E, ako može, ali samo, može dođeš i sada, ej. Iskusna sam ja, ne brini. E, to verujem da jesi. E, dobro. Dobro, reci mi, možeš i sada dođeš. Ne mogu. Što ne može? Pa imam još jednog. E, pa dobro, ti možeš im posle pola sata. Pa mogu. Što da ne možeš? Mogu. E, to, Miki. Znači, će dođe sad skoro. Hoću. Dobro. Ajde. Jedem te u dupe ustrano. A, jedva čekam. Jedem ti mamicu, kurvinsku, jebota majko te napravio, mame ti ga nabijem u pičku. Jedva čekam. Jedem ti mamu, slepačku, jer imaš numi posao da radiš. Jel imaš koga živog kući? To. To, Miki, to. To. To, jebo te pokojan. Koji? Onaj što te jebo, taj. E, dobro, ti ćeš, ajde. Jebo te, otac se jebo, pit. Smrdljivi, ti si smrdulja. Ti si smrdulja, mame, ti ga nabijem u pičku kurbine. Ti daj da znaš, ne bi ovo tražila stalno. 3 godine me jebeš u zdrav mozak, mame ti ga nabijem u pičku. Pa nije. Ti lično, ti pizda ti materina. Jebaću ti sele, samo polako. Jebi. To da znaš da hoćeš da platiš to mene, ako ja budem živ. To me zezaš stalno. Pa ti si zgodan muškarac. Jebem ti mamu vašivu pičku. Ne mogu da ti odolim. Slepće jedna, slepće, ti si neka žena. Ti si pičkin din. Jo. Jesi pičkin din. I kući si se jebu, jebote otac. Jebem ti na usranu pičku, ti mene zajebavaš. Jebem ti mamicu kurvinu. Vidimo se posle. More, ko te jebe zašta, mame, ti ga nabijem u pičku? Pa jesi obeća. Ma ko te jebe zašta, smrduljo, pizda ti materina. Smrduljo usrana. Usrana, smrduljo. Smrduljo, mame, ti ga nabijem u pičku. Znači ništa od seksa. Jebo te seks, jebalo te sve, jebem ti nanu, usranu i vasivu. Ti si stroka, ti si generik, ti si specijalka. Da. Halo. Ko se javlja? Stojane. Molim, Lutko. Dobro, šta si htjela, Lutko? Ništa, da ti čestitam samo. Jel ima još nešto? Nema. Ako ima, reci mi, jeli šta bi sa ovaj seks? Pa ništa. Pa kad si resila? Pa ti... Čuješ li? Alo? Alo. Raspoložen sam da razgovaram sa tobom. Jel sad... Slušaj. Alo? Reci. Sad nisam opterećen poljoprivrednim poslovima. Kad ćemo da se seksamo bogati? Pa ja neću s tobom da pričam. Što neće, sine moj? Pa nisi, odustao si onda, pa me prošla volja. To mi ružno sad što si mi rekla. Baš mi žao. Može drugi put da se dogovorim. Pa kad misliš, reci mi, znaš da se... Ne znam gde ću ga uopće, znaš kakav je, ej? Kakav je? Pa onakav kakav si ga sisala. Aha. E, znaš? Pa znam.
sestra? Pa, i meni je sada došlo, znaš, voleo bi te bolje nego sunce. Pa dobro, ajde, može. Kad može, ajde, reci, Lutko, molim te, znaš šta je, pa znaš, došlo mi je koša do kamena. Uh-huh. Pa ajde, kad i gde? A? Ajde se dogovorimo. Pa kaži mi, sine moj, da završimo posle, umreću strah me da se ne seksamo, jer bila si dobra. Pa ćemo usvinjat. Pa, el nisi za bolje? Pa nisam. A onda, jeđi govna. Onda jeđi govna. Pa šta, prvo me, hoćeš da se seksamo, pa me raniš govnima. Duša, onda jedi govna kad tražiš to. Jedi govna i posisaš me ovaj zaguljeni kurac. Daj mi Stojana. Stojana! Lego da odmara, bio na novu godinu čekao, nije ti ti po kanalaš, lepce. Slepce, slepavi. Zvala se ja sinoć da čestitam, ali vas nije bilo. Šta ćeš bre? Gde si majmune? Jebem ti dete i sestru i ženu i da Bog da ti se srvi balja klija na kuće i da Bog da ti sve živo polipšalo ko imaš, jebem ti sve živo što postoji i levo i desno. Stojane. Jebem ti dete i ženu i kuću i sve. Stojane. Koji ćeš mi kurac? Mora nešto ozbiljno ti kažem. Šta da mi kažeš? Majmune. Jebaću ti dete za nedelju dana ti zatvori pa makar da obe kreda, znaš. Ja te znam koji si. Jebote moj po koja ljuba. Izeš mi kurac. Molim. Srećne praznici. Takođe. Ko se ko se javlja? Majmune. Ko se javlja? Spreda ovde. Jebao se Preda i majka i otac. Jesi čuo? Kako ste Sereb se... Sereb ti se puna usta i na buri. Kako ste se proveli za praznik? Baš jebote praznik. Daj mi Stojana. Alo. Stojane. Molim kuro. Opalim te golim, srećni ti praznici. To znaš sa kome da daš? Kome? Ćerke, majke, taj goli da daš njima. Stojane. Dete krvavo, majčinu pičku. Stojane. Da li imaš i ovaj karaktera? Ma neću da biram da uzem ovu knjigu da spostajim. Ali nema ljubiti. I na Božić ne nikad. I ne pejevalo ti ne kukalo u Božiću. Jebem se usta barapska vašljiva pa kujdači. Što mi se ne sine spusta, dete ti je dete. Što mi se ne sine to veo korele pičke? Više. Jer se uopšte ne diram, niti se uzimam uzak. Ti kad nisi živ. Ti kad nisi živ, uopšte. Jer ti se uzak sa te ne sineš mi to ve pičke o korele. Ko zove? Jebem ti dete u pičku. Mamu ti ga nabijem, lopov. Di si? Ona je, je buljo, dragi san. Smrš jebem se, Vasiljko. Ti pička na novu posudnje se smeješ. Dragice. Sliče, dragice, gde si stara je buljo. Smrš! Šta radiš za... Kako se provodiš? Pa imam govna. Aj, sa, govori sad. Kurac da govori. Da. Alo, Hasane, si ti Mustafa ovde? E tu Mustafa? Jeste. A šta radi Mustafa? Pa evo da se javim pobratimu Hasanu. A, e svojaj ti pobratimi? Pa nego. Po kakvom osnovu? Pa gde si me zamolio turski pasoš da ti... Ti Mustafa, ja kurac lipovi. Pa zamolio si me turski pasoš da ti završim. Molim. Opalim te golim. E, jebem ti čedo, jebem ti sve živo, razumeš li me? Pa nisam čeda, sam Mustafa. Razume, imaš ti šta da radi, drugi pička ti materina. Hasane? Jeli bel imaš, kaži mi šta da radi drugo, a mam brate rođeni. Pa Hasane... Ma čekaj da te pitam, odgovor jebem ti familiju. Pa kako jesi me ti zamolio, ti sredim ovaj pasoš turski, ja sam to... Jebo te pasoš, jebala te, sve te jebalo, koji pasoš? Je ti stiglo pismo moje iz Turske? Tvoje pismo iz Turske, uvatio me za kurac si mene. Alo. Alo. Hristos Voskrese.
ko ti je taj? Stojane, pa ti si pravi Turčin. Ne slaviš znači Uskrs. Turčine, Mustafa. Alo, Mustafa. E, ne mogu više da ti slikam sa kasete pa da lipšeš, neću ti reknem reč da si došao kod mene pa da se dogovorimo da bi zaradio ovako kurac više. Šta bre kasete? Si razumeo? Kakve kasete, šta pričaš bre? E, jebote moj pokojan ljuba, pička ti mater, od mene da zaradiš. Kako da zaradim, šta pričaš ti? Od mene da zaradiš, slepče. Kako da zaradim? Ti! Kako? Pa ti si slepa za mene, bre. Kako, da čujem? Turčine! Da. Alo, Stojane. Koliko para tražiš? Za šta? Pa za honorar. Kažeš, juče ja zarađujem na tebi, pa... I zarađuješ na mene? Kako zarađujem? Ne znam ja, vidi ti tamo. A otkud ti ideja da ja na tebi zarađujem? Znam da zarađuješ na mene. Kako? Ti to znaš bolje nego ja. Ja nisam za to rođen, ali ti zarađuješ na mene. Zašto ti mene zoveš, stalno pitam ja tebe? Pa vidi, ja te uglavnom zajebavam. Pa zašto da me zajebavaš, jer sam ti dužan nešto što rekao naj na kasetu. Koje bre na kasetu? Onaj što govori juče sam slušao na jezeru, jer sam ti dužan ja nešto tebi. I zašto ti mene imaš da zajebavaš starog čoveka? Šta si slušao na jezeru? Ja sam slušao kasetu na jezeru. Kakvu kasetu si slušao na jezeru? Pa, šta sam ti rekao, čovek? Kakvu si bre kasetu slušao? Ma nisam ja šunta bre, ja mogu ti budem na nastavniku pola noći i pola dana. Tvoj glas si čuo i moj. Tvoj glas se čuo, a za tebe ne znam koji si, čuješ da ti kažem nešto. A ram ti život i sve ti pusto i sve ti čoravo i sakato bilo što mi zazivaš, ja sam čovjek star i imam svoje poslove, zašto me zezas? Koliko para ti pošaljem? Molim? Koliko para ti pošaljem? Kakve pare? Pa pošto kažeš sam zaradio, ja ću ti pošaljem pare. Eto, odlučio sam ti pošaljem pare. Šta ti mene zašalješ, ti mene nisi dužan ništa, ja tebe nisam dužan ništa i nemoj da me zajebavaš jer ću da idem da te policija pronađe. Ma ja se policije ne plašim, Stojane. Ne plaši se? Ma jok. Tvoj pička ti materina. Šta kažeš, Lutko? Jebi me. Kako te jebem kad si daleko? U dupence. A? U dupence. U dupence? E. A, dobro. Jel ti da ona baba kilava? Šta je radila? Jel ti da pičke? Da, e, mi daje pičke baba kilava? Da. Pa jebemo se i noću danju. E, pa daj da čujem uživo. A? Da čujem uživo. Zima? Uživo da čujem, a jebi je da slušam. Ajde, odi uvati malo mene za kurac. Nek te baba uvati pa da ona slušam. Pa ajde jebi je da čujem. Pa dobro, ajde će da jebem. Dođi vamo, sine. Jel ima suvo meso? Ima za tebe i sirovo i suvo. E, dobro. Ako hoćeš, dođi. Dobro, a prvo pomiriši babi pičku. Pa što da ju ne mirišem? I jutro sam ju lizao. Znaš šta sam miriše? Na šta? Na prčetinu. Opalim te golim. Turim te na kurac. Daj mi strena. Jebo te on. Sram te bilo, dokle više zezaš, jebem ti sve živo. Da Bog da si u kuće ni pevalo ni kukalo, niti malo sreće ni poroda, sve ti živo izgorelo. Jel ti jasno? Daj menog Turčina. Ma jebo te Turčin, usta ti su serem i na burim puna. Jer znaš, što me više uznemiravaš ovako bolesnu ženu. Sram te bilo ti da znaš, za muku ti ne bi to radio, ti si poludeo bre. Daj mi onog Agu. Pa pitam te, šta ti će nimo? Govori šta ti će nimo. Ajde, jer ti smetamo. Govori slepce. Volim da vas jebem. Jebo se otac, idi jebi svoju decu i čerku i majku i sve. Konju, bagatelo, svinjo, mučeniku. Mučeniku, bagatelo, što me više ovako uznemiravaš? Daj mi Turčina. Da Bog da nikako dobro pred očima imao, da Bog da poginuo, gdje prvo pošao. Jesi čuo? Dosta ti je moje kletav ovako bolesno i na noge ne mogu. Sram te bilo nesrećo, da li imaš oca i majku, svinjo.
svinjo! Ti si čovjek, ti si rđa! Ti nemaš karakter! Karakter ljudski nemaš! Ti imaš svoje dete da jebeš! Svoju čerku ako imaš! Jesi razumeo? Daj mi Turčina! Kore nas jebote onaj Turčin ko te napravio! Pravio te Turčin, usta te jebem! Nije otac, nije čovjek, nego Turčin, da je, da nije Turčin, on bi se bolje vaspitao. Da. Dobar dan. Dobar dan. Zovem da čestitam Bajram. Tako? Tako, stane. Dobro. Jeli? Reci. Jesi znao i Radu onu tamo? Koju mi Radu? Onu što se jebala. Jeli? Aha. Pa to izgleda celo selo da vam neko zajebava. Jeli, stane? Stane? Alo, bre. Stane. Dragice? Halo? Alo. Dobar dan, to Dragica? Halo? Ružica. E, Ružice, u vezi jajca Stojanovih zovem. Halo. Dobar dan, u vezi mraza se javljam ovog jajca što mrznu. Jel tu Stojan? Slušaj ti, bre. Jel vidi šta je bilo u Crnu Goru? Dobro. Poginućeš, mamu ti jebem, da mi se više skineš ove okorele pičke. Ma čekajte. Kore, maš čerem ti se usta, ja ne mogu na noge, idem na štakalja, sram te bilo, usto. Stvarno mrzlo jajca. Da ti sve poginulo i ništa ne vidio živu u kući i u dvorištu. Pa čekajte, a... Sram te bilo, same će tkaz, ja ne mogu da govorim od bolova. Ma za stvarno... Pokvarena, da me pomogneš, ti me odnemagaš. Sram se bilo ti u Jugoslavije. Barabo, nesrećo, sedem ti se usta puna, sve da Bog da se prodao te kasete, do pelo dao ko me najbolje voleo. Ma, meni Stojan treba zbog jajca ovih njegovih zimi. Dragice. Jebem ti sve. Dragice, jel trljaš Stojanu jajca da mu ne ozebu? Da Bog da za pelo dao sve što zaradio moje te teške bolke, očerele poludnica. Dragice. Same ti ga nabijem. Ovako. To će ti crn petak, jebat ću ti leba. Dragice. Mrš, jebem te barabu.